više niko ni ne priča o tom. Da, priča se o Ribnikaru, a o ovom u Mladenovcu. Ovo je još, da, još čudnija priča, mislim, sticam okolnosti, moj advokat, ovaj Stefan je jedan od tih advokata oštećenih tamo, neobična je priča, recimo, i sada ne širim, isto kaže da ne utičem na istragu, ali neobična je ta priča, mislim, i dva masakra u razmaku od kratkog vremena i tako. Mislim. Da. Ovaj, Stefana ali ćemo ugostiti ovde inače, tako da biće interesantno. Stefan je odličan, odličan da lik, da, ovaj, on je, što kaže, pravi Srbin, pravoslavac. Ali mi sad trenutno, znaš, mene malo plaši ovo sve što se događa. Zašto me plaši? Zato što nekako i izbor i funkcionisanje države se vezuje za predsednika države. On je nekako oličenje svega, znaš. To je opasno, njemu može nešto se desi, može zdravstveno nešto mu se desi, znaš. I u slučaju da mu se nešto desi, koga menja? Predsednik Skupštine. A taj predsednik Skupštine, rekao sam malo pre, bio predsednik vlade, globalistički predsednik vlade. On tako potpisala sporazum sa Klausom Švabom. Otvaraju ovde centar četvrte industrijske revolucije. Znači, čovek Svetskog ekonomskog foruma. I sad ti, on će da bude predsednik Srbije. Dok ne budu izbori. Pitanje je da li budu izbori, mislim, možda bude haos, ne, mislim, neki, pa da to potraje. Ja nemam poverenja i zato nećemo da glasamo za nju. Nemam poverenja da će ona u slučaju nekoga haosa da štiti ovu državu. Mislim, nemam poverenja, evo, stvarno moram to da kažem. I čudi me malo odluka da se ona predloži na takvu funkciju, mislim. Mislim, ima puno ljudi koji misle da bi to mnogo bolje obavljali od nje. Tako da, je to je velika opasnost. To smo već videli kad je bio 5. oktobar, ali tako? Kad je vlast bila personifikovana u Slobodanu Miloševiću. Pričemu on nije toliko bio, kako bi rekao, tu je, ipak su ljudi vodili vladu, ali tako? Neki ljudi su stvarno vodili vladu. Mislim. Znaš, uvek je opasno kad, kad je politika jedne zemlje vezana za ličnost, jednu ličnost. To je opasno po tu zemlju i opasno po tu ličnost. Mislim, zato što svi nju targetiraju. Mislim, ako ti si taj od koga se očekuje da nešto završi, naravno će tebi se obraćati. I zato ti imaš to da predsjednik Srbije razgovara sa premijerom mađarski. Al' tako? Predsjednik sa predsjednikom, a da premijer sa premijerom. Al' tako? Znači, ima puno tu preklapanja, to je baš opasno. To je opasno i to može da bude predmet ozbiljne nestabilnosti u državi. Znaš, ja sam rekao prošli put u nekom intervju da mi uopšte nismo pripremljeni za ovu situaciju. Mislim, uopšte nismo pripremljeni. Naše službe su pod velikim uticajem strani službi. Naša armija je bratska armija Nacionalne garde iz Ohaja. Mislim, to je za armiju koja je bila ozbiljna armija i ratovala valjda najveća uvreda što postoji. Naš Nacionalna garda Ohaja nas obučava na našu vojsku. Mi imamo ljude koji su ratovali na frontovima, koji su fantastični vojnici i njima dolaze neka Nacionalna garda Ohaja, to kod prike oni scouti, boy scout, mislim, tužno. Tužno, nije to slučajno, naravno. Mislim, sve je to ponižavanje jednog naroda. Mislim, sve je to u svrhu da ti pokaže tvoju realnu vrednost. To je